Samo, samo kratko da mi daš alter ego Ceca koji je nastao, koji si pokidala. Pa kako da ti kažem, to je nekako se u meni, čini mi se da je u meni mnogo nekih žena. I eto, sad sam ovdje kod tebe kao Nina, pa malo kao Ceca. Malo mogu da budem i kao Dragana Mirković i tako, svašta nešto to. Koliko je to dobro. Da. A Draganu, molim taj, daj mi malo Dragane, kako Dragana? Ajde. Jao, Draga, kako da ti kažem? Pa ne znam, znaš, sad spremam i tu imitaciju, treba da mi izađe, ali nikako ne mogu da se... To tek treba, to sam rekla ljudima na Instagramu. Da, pošto sam obećala sam im sad i Draganu Mirković, ali to hoću baš da bude spektakl, s obzirom da me ljudi često, ono kad me sretnu, kao, kažu mi svi da ličim na Draganu Mirković iz tog nekog mlađeg perioda. Pa vidjet ćemo, eto, nešto će tu da bude, smislit ćemo nešto, da.